Kuća u kojoj živi Zagorka Maslarević sa sinom u vlasništvu je bila grada Čačka. Svoj deo, površinu od 38 metara kvadratnih, otkupila je i sve zakonski regulisala. Sredila ga, uvela vodu, trofaznu struju. Uložila je mnogo truda i novca, zdravlje narušila da bi dokazala da i drugi deo kuće u vlasništvu grada od čijeg stanara Igora Vasića problemi ne prestaju. 6.000 evra je uloženo 2009. Sve je bilo, i PVC stolarija i u jednoj sobi i u drugoj sobi, zidovi, podovi, voda, sve je to ponovo urušeno i polomljeno. Tu dolaze svaku noć, ja ne mogu da čekam, ja tu gledam ko će da uđe, sin sa ove strane gleda ko će da uđe. Danima i noćima mira nemaju ni komšije, kao i Zagorka, strahuju za svoju i bezbednost svoje dece i unuka. Samo nas ograda deli, zaista nema mira. Tu su mi unučići koji već imaju strah od tih narkomana koji se okupljaju. To je jednostavno jedno ruglo, izvor zaraze, spavanja nema. Policija je dolazila, odrade svoj posao i oni opet dođu, ne znamo kad i tako. Nije prijatno u svakom slučaju, pogotovo Zagi koja... Eto, deli kuću sa njima. Igor Vasić je živeo sa majkom koja je preminula pre nekoliko meseci, a osim njih u jednom delu je udova pokojnog Rakovića, objašnjava Zagorka. Zbog konstantnih problema sa Vasićima dolazila je policija. Neke inspekcije ranije, međutim, nakon podnošenja peticije krajem avgusta ove godine, iz grada još niko nije došao. Tražila sam da se to zapečati, da se uđe u ovu sobu, drugu njihovu, jer ne mogu, ne sme se naložiti vatra, ja ne smem tu da živim. Više od 70 dopisa Zagorka je uputila različitim službama u nameri da dokaže da je kuća u vlasništvu grada, što je lokalna samouprava prihvatila tek 2014. kao i da zaštiti svoju porodicu. Gradonačelnik Čačka kaže da je upoznat sa problemom. Činimo sve zajedno, pravobranilaštvo i svi mi iz gradske uprave i inspekcijski organi činimo sve da pomognemo sugrađanima. Naravno sam upoznan sa tom problematikom, nažalost nije jedina u gradu, ima ih nekoliko, ali činimo sve da nađemo zajednički jezik. Predsednik mesne zajednice Park, Petar Janković, nam je u telefonskom razgovoru rekao da je za problem u Dunavskoj ulici broj 10 saznao tek pre nekoliko dana. Odmah je izašao na lice mesta, a potom o ovom slučaju informisao pomoćnicu gradonačelnika Miljanu Đoković. On kaže da mu je Đoković rekla da je odmah obavestila gradonačelnika o ovom problemu i nadležne komunalne i inspekcijske službe koje će ovih dana izaći na teren.